24. emisija nas je 10%. Donosi vam završetak priče o našem mladom bacaču čunja, evropskom vicešampionu Milošu Mitiću. Ekskluzivno, gost će nam biti ambasador Evropske unije u Beogradu, njegova ekscelencija Michael Davenport. Na početku o socijalnom preduzetništvu ili samozapošljavanju osoba sa invaliditetom. Posjetili smo jedan novootvoreni lokal u starom, oronulom zanatskom centru. Domaćina nam je bila Vesna Bogdanović, izvršna direktorka Centra za razvoj inkluzivnog društva. Uz mnogo volje i ljubavi, ovaj prostor pretvoren je u mirni kutak za osobe sa invaliditetom, ali i sve druge ljude dobre volje. Osnovno za što se zalaže pokret osoba sa invaliditetom i recimo ja kao aktivista, ne znam, od 2001. godine recimo, je participacija osoba sa invaliditetom, a to je osnova socijalnog modela. Ako mi ne želimo više da zastupamo takozvani medicinski model po kome su osobe sa invaliditetom tretirani kao pacijenti i ne želimo da bude fokus na našoj dijagnozi, onda mi treba da se naravno zalažemo za model koji omogućava participaciju osoba sa invaliditetom. A participaciju možemo da doživimo samo kroz mogućnost naše ekonomske samostalnosti. I sada, od kada je Zakon o zapošljavanju osoba sa invaliditetom na snazi, naravno da se mnogo ljudi zaposlilo i u institucijama i tako dalje. Međutim, postoji jedan vid zapošljavanja za koji mi mislimo da treba da bude baš jako zastupljen, a to je samozapošljavanje. I naročito mi zastupamo model tog socijalnog preduzetništva koji je za razliku od drugačijih vidova preduzetništva fokusiran na to da se zapošljavaju grupe koje su teže zapošljive kao što su osobe sa invaliditetom u ovom slučaju. A u ovom lokalu koji se zove Dve šolje, lep da, naziv lokala, da. Otkud ideja za Dve šolje? Pa, sasvim je slučajno nastalo. Ovaj posao je, kao što je na kraju krajeva i Centar za razvoj inkluzivnog društva bio i funkcioniše i dalje, uglavnom orijentisan na podršku kao osnovu jednu moje porodice. Jer ne bih ni ja baš mogla tako da funkcionišem da nemam porodicu kao podršku za sve to. Kao što su i u CRID-u bili aktivni kao volonteri ili kao aktivni učesnici određenih projekta, moji sinovi i moj suprug i moja kćerka, tako sada i u ovom poslu su oni glavni akteri i nosioci nekih aktivnosti, posebno onih koje ja ne mogu. I onda kada smo razgovarali tako na porodičnoj osnovi kako bismo zvali ovaj deo ovog našeg preduzetničkog dela života, tako je glasanjem nastalo, ne baš konsenzusom, ali nastale su Dve šolje. Dve šolje kao lep kutak za osobe sa invaliditetom, ali i za sve druge koji žele da se malo odmore na Novom Beogradu i da jednostavno vide šta vi radite, a radite puno toga. Dakle, nije ovo klasičan samo ugostiteljski objekat, već tu možemo da vidimo i razne druge stvari. Dve šolje su zakupile lokal od CRID-a. Organizacija CRID i dalje je glavni zakupac lokala, a mi smo u okviru ovog dela preduzetničkog podzakupci. I ideja je sledeća, da u prodavnici Dve šolje, gde se prodaju uglavnom je to coffee shop, imamo mogućnosti da prodajemo tu kafu koju uzimamo direktno od distributera i da kuvamo kafu za one koji žele da popiju ili za poneti kafu, čajeve i slične stvari. A ovaj deo koji je na neki način kao kafe, on u suštini uglavnom koristi da kada dođu naši članovi,
koji su zbog nečega ili kod nas zbog neke radionice ili nekog sastanka ili da nešto pročitaju ovde na internetu, da odštampaju i tako dalje, da oni mogu da sednu za ovaj sto, da se posluže sladoledom ili da popiju kafu ili ovaj čaj i nešto da. Slično. Ali svakog proizvoda deo se odvaja specijalno u jedan fond za osobe sa invaliditetom. Jeste. Od svakog prodatog proizvoda ovde jedan dinar ide za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom. Konkretno, mi smo recimo tokom prošlog meseca sabrali da je, nisu to sad neka, ne znam ja koliko značajna sredstva, ali mislim da su to sredstva koja mogu da se upotrebe za neku osnovu, neke radionice koju smo mi održavali. Znači, ne možemo samo da se oslonimo na to da recimo naša organizacija CRID dobija samo od Ministarstva rada i socijalne politike za programske aktivnosti i onda od toga kupujemo materijal za radionice ili održamo neku tribinu i tako dalje. Sad imamo mogućnost da se na neki način i samofinansiramo. Što se nadam neće baš značiti, pošto sam ovo javno rekla, da nam smanje aktivnosti iz ministarstva, ali ja mislim da je to dobar način samofinansiranja svake organizacije. I ovaj primer je najbolja preporuka i poziv, vratimo se sada na početak priče, da i osobe sa invaliditetom koje su naravno u mogućnosti krenu neki samostalni posao, da se malo aktiviraju, da malo pogledaju gde mogu sebe da pronađu, da li je to ugostiteljstvo, da li je to bilo šta drugo, ali da jednostavno posao, ponovit ćemo, ne treba nama, hajde uslovno rečeno, da padne s neba, već treba mi da mu krenemo u susret. Postoji već na mnogo mesta od čega bi možda naglasila recimo Incentar gde smo mi takođe partneri, to je jedan novi baš značajan projekat u okviru koga se održavaju vrlo često radionice koje uče ljude sa invaliditetom socijalnom preduzetništvu, mogućnostima samozapošljavanja, kako da uzmu život u svoje ruke itd. Ali na mnogo mesta postoje takve radionice, takvi treninzi, takvi seminari koje bi ljudi sa invaliditetom mogli da posećuju i da nauče na koji način bi mogli da preuzmu život u svoje ruke i da počnu recimo neki sopstveni biznis. Činjenica je da u ovom trenutku u Republici Srbiji ne postoji zakon o socijalnom preduzetništvu, ali ga očekujemo da se usvoji. I mi nemamo nikakve beneficije u odnosu na druge prodavnice ovakvog tipa ili kafe ili bilo čega drugog, ali opet ako smo tražili zbog zakona da nam se omogući ravnopravnost, onda treba i da pokažemo da smo ravnopravni. Recimo, interesantno je da kada ljudi dođu ovde da popiju piće, ja verujem da na nekom trenutku se malo začude kako ću ja sada da iznesem, recimo, ne znam, poslužavnik sa nekim čajem, kafom i slično, ali već kada dođu drugi, treći put, uopšte nemaju problem sa tim da meni treba da pomognu nešto posebno ili ne, i na taj način razbijamo predrasude. Poštovani gledalci, sa velikim zadovoljstvom predstavljamo vam našeg gosta, njegova ekscelencija, gospodin Michael Davenport, ambasador Velike Britanije nekada, a sada ambasador Evropske unije u Beogradu. Gospodine Davenport, u našoj zemlji ste već dugi niz godina, upoznati se sa tim kakav je položaj osoba sa invaliditetom u Srbiji, bili ste aktivno uključeni u organizaciju paralimpijskih igara u Londonu, i ta druženja su nam ostala zaista u nezaboravnom sećanju, pa nam možete reći zaista više nego kredibilno gde je Srbija u odnosu na Evropsku uniju kada je reč o odnosu prema osobama sa invaliditetom? Da, kao što ste rekli, bavimo se pitanjem prava osoba sa invaliditetom u okviru prava uopšte manjina i ravnopravnosti. Ovo je jedno od ključnih pitanja u okviru pridruživanja Evropskoj uniji.
i ja sam, mogu da kažem da sam impresioniran time što sada ceo proces počinje poglavljom 23-24 i ovo poglavlje 23 se tiče također prava manjina, ravnopravnosti, borbom protiv diskriminacije. Sada u okviru pripreme za otvaranje poglavlja 23, nadam se, tokom iduće godine, želimo da vidimo sada akcioni plan vlade Republike Srbije što se tiče borbom protiv diskriminacije. I siguran sam da će također ovo pitanje prava u ovom kontekstu osoba sa invaliditetom biti na važnom mestu u okviru tog akcionog plana. I naravno da je naš zajednički zadatak od strane Srbije i Evropske komisije da pratimo implementaciju tog akcionog plana, da vidimo to što to o čemu ste vi pričali da bude da budu implementirani svi standardi Evropske unije u ovoj oblasti. Upravo tako, Evropska unija osobama sa invaliditetom pruža mnogo mogućnosti od samog odnosa prema njima u društvu, školovanja, zapošljavanja. Dakle, jednog dana verujemo da neće mnogo vremena proći kada Srbija bude ravnopravan član Evropske unije, tada će osobe sa invaliditetom moći mnogo lakše da ostvare svoje prava. Mislim da je veoma bitno u ovom kontekstu u bilo kojoj zemlji da civilno društvo može da bude veoma aktivno, uloga civilnog društva, uloga organizacija civilnog društva je ključna u tome. Možete iz vašeg ugla da ohrabrite osobe sa invaliditetom, da se uključe u rad bilo koje organizacije, da izađu iz svojih kuća, jer nije nikakva sramota imati bilo kakav invaliditet. Jednostavno, svi smo rođeni pod istim suncem i svi imamo, dakle, pravo da budemo jednaki. Apsolutno. I ja sam pričao danas sa ljudima iz ove opštine koji imaju jedan ili drugi problem, ljudi sa invaliditetom, ali to su pre svega hrabri ljudi koji imaju također snagu i energiju i mislim da ima toliko takvih ljudi, hrabrih ljudi također u Srbiji i svaki doprinos je veoma bitan ovim našim zajedničkim ciljevima ravnopravnosti i inkluzije svih. Ovo je u interesu svih da vidimo ovo angažovanje, civilno angažovanje građana, svih građana u poboljšanje života za sve. I da ne zaboravimo, evo na kraju, prema nekim podacima Ujedinjenih nacija, najmanje 10% populacije ima neki oblik invaliditeta. Dakle, to je velika armija ljudi na planeti, je to veliki broj, u Srbiji negde oko 700-800 hiljada. Dakle, svi su oni među nama i svima njima treba zajedno da pomognemo. Hajde da to ne zaboravimo, slažem se. Hvala. Gospodine Devenport, vaša ekscelencijo, hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Bilo nam je zadovoljstvo. Hvala puno, hvala vama. Okay. U prošloj emisiji predstavili smo vam Miloša Mitića, mladog bacača čunja, zvaničnog evropskog vicešampiona. Miloš je govorio o nesreći koju je doživeo u januaru 2005. kada se okliznuo i polomio vrat. Posle 6 godina velike borbe, ovaj Užičanin počeo je da krči put ka, nadamo se, najvećim svetskim sportskim rezultatima. 2011. godine ja nisam ni ja znao za tu disciplinu. U jednom momentu Željko Dimitrijević je došao do mene i rekao, ko ćeš da probaš bacaš čunj? Rekao, šta je to? On mi je objasni. Dajte, izađemo na livadu tu iza doma. I bacamo i vidim da to može da ide.
I on mi tad kaže, ovo je izgled paralimpijska disciplina, trebalo bi da vidimo da počnemo treniramo. Ali to je sve neka priča, onako usput, ništa ne planiramo. Odlazimo na otvoreno prvenstvo Beograda i tu sam ja bacio nešto smešno, ne mogu da setim, 12-13 metara. To je bilo čisto rekreativno. U istom momentu Vlastimir Golubović, moj sadašnji trener i selektor paralimpijske reprezentacije, je počeo da se interesuje i sa njim smo onako usput razgovarali kako bi to možda moglo da se trenira. Nekoliko dana je prošlo, ja sam krenuo na doručak jedno jutro i prolazio pored sale gde su, mislim, u tom trenutku Mitrović, Draženko i Jovica Brkić trenirali sa Golubom. I nas dvojica smo se praktično sudarili tu jer je Golub krenuo da izlazi iz sale, ja sam prolazio i on mi onako usput kaže, e, sutra dolaziš na trening. I ja sam otprilike nekih pola sekunde razmišljao da li hoću treniram ili neću i rekao dobro. I produžio na doručak, sutra sam se pojavio na treningu i to je tako počelo. Prvi put kao član reprezentacije odlaziš u Svonsi na jedno veliko takmičenje i to odličje, hajde iskreno rečeno, nije bilo planirano, ali se potajno nadalo da može da se uradi tako nešto. Tako je to. Ja sam otišao na to takmičenje više da, što se kaže, pobedim sebe. Da bacim neki rezultat za koji sam ja mislio da će biti vredan, jer znao sam da ukoliko se sva konkurencija pojavi, da su male šanse da ja osvojim neku od medalja. Ali je opet postojala neka nada, jer moj rezultat u tom trenutku koji sam ja bacao na treningu je prilično dobar i visok i postojala je mogućnost da se potkrade neka medalja. Tu sam imao i malo sreće, pojavio se samo jedan od tih konkurenata jakih, to je Čeh, koji je treći na svetu. I kad smo došli tamo, ja razmišljam, dobro je, sad već može i da se bori. Izašao sam opet sa tom idejom u glavi da bacim neki svoj rezultat. Rekao sam sebi, sve što bacim preko 23,5 metra je dobro. Kada je taj hitac izleteo na 23.58, ja sam znao da je to, je to završeno i bio sam zadovoljan sa postignutim rezultatom. Iza mene je bacao Hrvat Miroslav i nije uspeo da prebaci moj hitac, tako da sam ja dobio tu srebrnu medalju zasluženo. Kakav je osjećaj prvi put u životu biti na pobedničkom postavi? Osjećaj je dobar, ali kad se uloži vreme, rad i trud, onda to i nije, da tako kažem, neki euforičan osjećaj. To nije nešto što si dobio iznenada, kao da si sad dobio na lotu pa si sad srećan. Jednostavno, nešto što si zaslužio i onda je taj osjećaj onako prijatan i kao da si skinuo nešto sa vrata, nešto te pritiskalo. Više je tako osjećaj. Jesi li posumnio ikada u sebe za ove tri godine dok si trenirao? Jesi li se preispitivao da li je to što ja radim dobro? Hoću li ja moći? Gde ja mogu da stignem? Svaki dan. To je upravo taj trenažni proces koji je težak, taj psihički trenažni proces gde ja svako jutro ustanem, odlazim na trening. Jedan dan mi se ne trenira, umoran sam, boli me od jučerašnjeg treninga, ali tu je, hvala Bogu, trener koji odlučuje da se taj dan trenira umjesto mene. I sva ta prethodna takmičenja na kojima sam ja bio su mala takmičenja gde ja nisam bio zadovoljan postignutim rezultatima. Naprimjer, konkretno ove godine imali smo dva takmičenja, jednu u Grosetu u Italiji i drugu u Hrvatskoj. U Grosetu sam imao problema sa platformom sa koje bacam. Šipka nije bila dobro pričušćena i to mi je skratilo hitac mnogo. A u Hrvatskoj sam imao problem sa lepkom za čunj koji koristim, koji se potpuno razvodnio zbog temperature i nije imao nikakva svojstva, tako da sam i tu loše bacao. Međutim, šta sam u tom momentu primetio, jedan drugačiji stav prema svemu tome, umjesto zašto sad i kako ili šta već, moja reakcija je bila
dobro je, može bolje. Dobro je, može bolje, oba puta. I onda sam i u Svonsi otišao sa tako tim mentalnim stavom da je to bilo samo tako, to su bile sticaje okolnosti, da sam ja se spremio kako mogu, da se spremim najbolje što mogu i da će to sve da bude kako treba da bude. Sada sledi svetsko prvenstvo u Kataru, pa još jedno evropsko prvenstvo 2016. godine i onda o čemu svi sanje, to su paralimpijske igre u Rio de Janeiro. I može se vrlo lako dogoditi, a to bi mi želeli, da Srbija ima u finalu dva predstavnika i da od tri zastave u Riju na kraju, dakle, na samom jarbolu vidimo dve, jer se Željko Dimitrijević reaktivirao i želi zajedno sa tobom da ode u Rio i da vas dvojica osvojite dve medalje. Rio je mnogo daleko. To jeste san svakog sportiste da se pojavi na paraolimpijskim igrama i da uzme neku medalju, po mogućstvu zlato, i da predstavi svoju zemlju na najbolji mogući način. Daleko je jednostavno i nezahvalno je govoriti o tome. Ja znam da imam potencijal, znam da će to moj rezultat još rasti, trenirat ću, radit ću i jednostavno daću onaj moj maksimum, a ostalo kako bude i kako se bude dešavalo. Sljedeći je Katar, trenutno o njemu razmišljam, za njega se spremam i to će otprilike biti taj isti mentalni stav da ja uradim sve što je do mene, a ako Bog da, bit će i nešto tamo. I koliko podrška majke Slavice i braće Lazara i Radoša znači, koliko ta ljubav i energija koja se razmenjuju doprinose tvojim rezultatima? Doprinose jako, jako puno, jer kad imate nekoga ko stoji uz vas, onda ste duplo jači. Kad imate još nekoga, onda ste troduplo jači. Razumete? I ta bezuslovna podrška je nešto što svakako nosi deo tereta sa kojim se ja suočavam. I to je jedan veliki deo tereta kojeg sam ja oslobođen upravo iz tog razloga što imam njih tu da me poguraju u kritičnim momentima. I poruka ljudima koji su u sličnoj poziciji kao ti koji su doživjeli neku traumu, koji su sada u nekoj tvojoj uslovno 2005. godini, jedna poruka ohrabrenja i podrške njima? Malo je teško dati nekome ohrabrenje i podršku, jer znam kako je meni bilo u tom momentu da sve što su me drugi savjetovali, da to jednostavno nije bilo primjenjivo. Lepo je dati savjet, ali taj savjet je koristan samo ukoliko on može da se primjeni. Ono što meni pada na pamet i što sam ja tokom godine naučio jeste sljedeće. Često možemo da čujemo, bar ja, često čujem od ljudi, ne samo koji su u kolicima, već i osoba koje nisu, jeste da se treba boriti. Da je život borba i da se treba boriti i takav jedan stav. Ja bih mogao da kažem ljudima da se ne bore, već da žive. Borbe su kratki trenuci i oni moraju da postoje i tu čovjek mora da istraje. Ali ako jednom imate taj mentalni sklop da se treba boriti, onda uvijek postoji neki neprijatelj, neka opasnost, nešto i onda propuštate život. Dakle, živjeti, a u borbi se boriti, a u životu živjeti. Na kraju današnje emisije pogledajte šta sve mogu da urade sportisti u kolicima.